aforizama iz naše, iz našeg života ovako na ovom, iz raznih oblasti. Ja trpim, ti trpiš, oni trpaju. Lako ćemo izgraditi metro, imamo jako podzemlje. I mi smo Evropa, odavno koristimo francuski ležaj, švedski sto i poljski WC. Stižemo Japance, sve smo žući. Mora se priznati da lepo živimo. Ako se mora, priznajem. Ko ima prosek studija iznad 9, u Srbiji dobija pasoš preko reda. Muškarci su kao crno vino. Što su stariji, sve su crnji. Muž mi je dobar u krevetu, ne hrči. Kakav sam u seksu, mogu danima da vam pričam. Moram da jedem puževe, brza hrana nije zdrava. Islednik me pohvalio, sve sam znao. Volim da vozim sobni bicikl, kad god stanem, stigao sam. Ako jednoga dana budem umro, volio bi da to bude neki drugi dan. I ja sam za ravnopravnost polova, ali žena neće ni da čuje. Zašto se ljubavnica ne računa kao član porodičnog domaćinstva kad najviše troši? Ljubav se kruniše brakom i nastavlja da se kruni. I na kraju uvek kažem aforizam, popilo se, ne povratilo se.